E dobro, jedna veoma zanimljiva tema koja se takođe bavi i prirodom i kondicijom i dobrim raspoloženjem je najveća sky running i trail trka u Srbiji koja je održana 10. put na Staroj planini. U teškim uslovima, praćenim i kišom i vetrom i slabom vidljivošću, takmičari su pokazali izdržljivost, ali pre svega rekla bih upornost. Kako je sve izgledalo i kako su učesnici uprkos nevremenu i narandžastom meteo alarmu kroz cilj prolazili nasmejani, reći će nam Lidija Radulović, učesnica, i Denis Ibišbegović, predsednik Sky Running asocijacije. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Ne znam da li sam sve tačno rekla, ako nešto nisam, vi ste tu. Prvo što moram da kažem, da ste vi nekako došli opijeni kiseonikom, čini mi se vrlo lepo raspoloženi. Hvala vam na tome. Hvala. Lidija je upravo došla sa priprema naše reprezentacije koja će učestvovati na Evropskom prvenstvu u Sky Runningu, koje je planirano za sledeći mesec od 14. do 16. jula na Prokletijama, ali možemo nešto kasnije o tome da pričamo. Možemo i odmah, Lidija, a onda možemo o ovoj trci koja je bila prošla. Hoćemo, ali Evropsko prvenstvo značajno, veliko takmičenje. Kako se pripremate za to? Pa evo sad prvo mogu reći, opet ću se vratiti na trku koja je održana prethodnog vikenda, pošto je to bila poslednja kvalifikaciona trka na kojoj se odlučivalo ko će ići na evropsko prvenstvo. Meni je drago da sam pobedila u ženskoj konkurenciji na Sky Race-u i time se kvalifikovala za evropsko prvenstvo koje će se po prvi put održati na ovim prostorima. U Crnoj Gori će ove godine biti od, kao što smo rekli, od 14. do 16. jula. I odmah nakon Stare planine ja sam otišla u Beomekin u Bugarskoj. To je jedna sportska baza koja se nalazi na 2000 metara nadmorske visine na kojoj sam se pripremala. Tako da sam se malo vratila i opet ću se posle vratiti na Prokletije kako bi nastavila svoje pripreme. E sad, reče Lidija, Sky Race, koliko je to kilometara i koje ste sve discipline imali na Staroj planini? Na Staroj planini smo imali 4 discipline ove godine. Najkraća trka, ali i jedna od najzahtevnijih tehnički je trka vertikalni kilometar, koja je bila u dužini 5 km, ali je ukupna visinska razlika skoro 1000 metara. To je baš teško. To je onako ozbiljna vertikala gde se teško i trči. Uglavnom je to brzi hod. Međutim, ove godine smo zaista imali odlične takmičare, tako da je prvi Srđan Mate je stigao za nekih 49 minuta, što je fantastičan rezultat. U ženskoj kategoriji Slađana Zagorac je pobedila. Ona je bila u grupi sa muškarcima, sjajan takmičar, odnosno takmičarka, i samo par minuta iza Srđana je stigla. Druga staza 13 kilometara, to je, mi nju zovemo staza koja je onako uvod u sky running. Ona je bila nešto lakša, visinska razlika 750 metara. Sitnica, da. Imali smo isto odlične trkače. Prvi je Mihajlo Stanojević, a kod devojaka je Una Dabović pobedila na toj distanci za nekih sat i po otprilike, i to je mi uvek u okviru naših trka organizujemo jednu deonicu gde bi se početnici i takmičari koji žele, odnosno sportisti koji žele da se oprobaju našim disciplinama, onako videli kako to izgleda. Zbog toga mi razgovaramo sada. 67 km ćemo da čujemo Lidiju. Kako se pripremati Lidija za to? Lidija je, samo da kažem, aha, to moram da kažem, pobedila na trci od 34 km. Dobro. I ta trka, iako je duplo kraća od ove ultra trail major, koja je od 64, ona je imala ukupnu visinsku razliku od 2100 metara. Dok Ultra Trail Major ima visinsku razliku oko 2650 metara. Ali to je mnogo lakše. U okviru... Da. Ispriču, 2300, onih 200 da mi ne... Da. Na našem GPS zapisu je bilo 2100 i to je zvanično. Međutim, satovi takmičara pokazuju malo više. I ono što je interesantno, ova deonica od vertikalnih 5 km je deo
ove trke od 34. Tako da oni, i taj vertikal završe, a Lida, naša reprezentativka, je pobedila u toj trci, tako da ona može neke utiske Lido, o tome. Draga Lido, čestitamo još jednom. Kako se pripremiti za tu trku? Koliko se u kontinuitetu trči? Postoji neki limit ili pravila koliko mora? Kako to ide? Pa sada, mislim, priprema za ove trke je dosta kompleksna. Kombinuje se, da kažem, i trčanje po ravnom, neko intervalno trčanje, a naravno i trčanje po nekim tehničkim terenima i trčanje, da kažem, uzbrdo. Ja živim u Beogradu, pa onda uvek kombinujem i dosta se pripremam na Avali, pošto mi je to najbliže od kuće, ali skoro svakog vikenda idem na neke planine koje su malo više po Srbiji i onda jednostavno se pripremam, da li je to Rten, da li je to Suva planina, i imamo duge treninge na kojima se pripremamo. Tako da je neophodno da imamo neku okvirnu kilometražu, imamo plan i sigurno moramo se pripremamo barem 6 meseci unapred kako bi se zaista pripremali za ove trke koje imaju veliku visinsku razliku. Kako je to bilo na Staroj planini? Znači, bilo je loše vreme, to je 10. juna. Održana trka, koliko ste u kontinuitetu mogli da trčite sati i kakvi su bili vremenski uslovi? Pa, vremenski uslovi su bili promenljivi. Moja sreća je da sam završila trku za 5 sati i 20 minuta i nakon što sam ja završila je krenuo baš veliki pljusak. Tako da sam se izvukla iz tog najvećeg pljuska, time što sam završila i pobegla. Ali pre toga je bilo onako promenljivo vreme, nije se znalo da li će padati kiša. Najviše, da kažem, ljudi koji su bili na ovoj dužoj trci, oni su imali veći problem sa tim velikim pljuskom i sa grmljavima, zbog čega je, da kažem, organizatori su promenili stazu dan pre zbog te grmljavine koja je bila najavljena. Tako da je to bilo ono što je zaista najvažnije, da se svi učesnici sačuvaju, da budu bezbedni i da bezbedno završe trku. I to je najvažnije. Dobro, Lidija se kvalifikovala i završila to lepo, ali ovo nije neuobičajeno da se menja i ruta i da se možda i vreme. Šta ste se promenili ove godine izbog vremena? Mi u organizaciji pratimo vremenske uslove, kako alternativne portale meteorološke na internetu, tako i zvanične podatke od Hidrometeorološkog zavoda i Srbije i Bugarske i svih okolnih zemalja. Tako da i prošle godine smo imali sličan problem. Znate, to je Stara planina, ogroman je masiv i u planini uvek mora da se poštuju vremenski uslovi, pre svega. Tako da, s obzirom da deo ove najduže staze ultra traila ide preko najvišeg grebena i trkači su eksponirani, mi smo morali da zbog najava pre svega gromova. Ne, gromovi su, munji gromovi su najveća opasnost za trkače. Tako da smo mi morali da spustimo trku nešto niže. Nije se išlo po grebenu. Ista je dužina bila, ali možda malo monotonija trka. Isti je i uspon i sve. I ta trka je, ta trka je trajala, vremenski limit je bio 15 sati 45 minuta, ali pobednik Dejan Žerajić je trku završio za 6 sati i 21 minut i postavio je rekord staze. Tako da imali smo ozbiljne takmičare i imali smo... Iz inostranstva takmičare. Ovo je jako atraktivna destinacija. Tako je, preko 300 trkača učesnika na ove 4 trke je bilo, 15 nacija, imali smo ljude iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Španije, iz Portugala, iz Rusije. Znači, rastete. Rastemo, da. I sve zemlje iz okruženja naravno su imale svoje predstavnike. Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Makedonija. Tako da, Bugarska, naravno, bilo je dosta trkača iz Bugarske. Ovo je inače naša 10. Vi ste to rekli. Mi smo na neki način rodonačelnici ovih ozbiljnih trail trka. Mi smo to podigli na jedan ozbiljan profesionalni nivo i upravo zbog toga smo od Svetske Skyrunning Federacije dobili organizaciju ovog evropskog prvenstva.
mi se nadamo, sad ne bih da prejudiciram nešto, ali ukoliko se pokažemo dobro, a nema sumnje da će to tako biti, da ćemo možda sledeće godine dobiti organizaciju svetskog prvenstva. Tako da radimo vredno, radimo profesionalno i treniramo zajedno. I treniramo se zajedno. I onda će to opet doći kod nas i mi ćemo vam, nadam se, čestitati na novom uspehu i nakon prokletija i ovog evropskog prvenstva. Hvala veliko što ste bili gosti jutarnjeg programa. Izuzetno zanimljiva i motivišuća priča, što nam je negde bio i cilj. Gosti jutarnjeg programa bili su Lidija Radulović, učesnica trke, i Denis Ibišbegović, predsjednik Sky Running asocijacije Srbije. Hvala lepo. Hvala.